najmanju na svetu. Vidi to kolicno, to ste isto vi napravili? Aha. Hit. Kako tako malo? Čekaj. Vidi ti kolicno je to? Evo, ovdje sam pripremio još neki. Hit. Koliko je sitno nisam mogao da se potpišem. Krenulo je to iz zezanja i 96. godine. Malo po malo i zađeš u te vode. Pa volim ribolov i to je krenulo, tad nisi mogao da kupiš ti varalicu tek tako, znaš, to je prvo bilo skupo, drugo nisi mogao da nabaviš neki taj original i onda kreneš. Ajde da probaš ovo, probaš ono i jednostavno vidiš da ti to ide od ruke. Međutim, šta je posle, postojala jedna barijera koja je, neće niko ti kaže, koji lakove koristi, koji materijali idu, i šta se dešava. Igrom slučaja, 2002. pređemo ovde u Sjenicu da radim i drugar jedan moj kaže, ba daj bre Zeko što ne vidiš ovo da prodaješ. Tad tek počeo internet, nije imao ADSL nego ono, i šta se dešava i onda, pa ko će to da kupi, brate, ružno? Pa kaže, ružno, ali lovi. Ja ću, kaže, prvi da kupim, čovjek izvedi pare i kupi. I ja ga častim još dve. I onda krene tako malo po malo, onda otvori se onaj sajt Limundo. I tu neke aukcije jeste. I tada u to vreme, znači tako ružna varalica je išla 10, 12, 15 evra izazi. Pa nikad, znaš kako, ima ono od 15 do 17 operacija jedna varalica. Znači od sečenja drveta do, sad ću ti ja pokažem dole već te neke završne faze, u stvari srednje faze. Kad je telo izvađeno iz drveta, kad je još mirlano, kad je posao ima punjenje, pa sad tehnika punjenja. Neko to radi gitom, ja radim sve u fullu. Radim tim nekim epoksidnim smolama, epoksidnim lepkovima, malo duži proces, ali je efikasniji, tvrđa ribica dođe, znači traje ti dok ne pokidaš. I nisu ružne, lepe si ono. Pa sad su lepe kad sam izvežba ruku. Pa dobro. Znaš kako, sad sam toliko izoštrio oko da ne mogu da prepoznam šta je dobro, šta je loše. Imam drugara neki u Pazaru, bio mi prvo mušterija, pa se upoznali, Neskins. I sad prvo njemu pošaljem sliku da on kaže dobro, nije dobro. Taj drugar dolazi sutra u ribe kod mene ovde. Znači toliko mi je izoštreno oko da ja svaki detalj primetim. A tebi ću da dam sad da vidiš, znači ribica koja je škart. Perfekcionista. Da vidiš, ti ćeš da kažeš ovo je super. A ona ne valja? Ona radi, lovi ribu, ali ta neka estetika što se tiče estetike, svaka je lovna. Znači apsolutno svaka. Što to kaže radi? Pa ribica ili radi ili ne radi, znači... Evo, to stvarno riba vidi ono kao, ovo je realno? Pa riba osjeća te neke vibracije, na primjer, kažu za soma da ne vidi, mada ja čisto sumnjam, što sam se ja uverio iz priloženog, da na dubini otprilike možda do 1,5 m na našim vodama ovde, verovatno vidi. Ne vidi možda 100%, ali možda vidi 30%. Ali svaka riba ima taj neki svoj nagon, ima na primjer, mladica pastrmka ima bočnu liniju gde osjeća, nema uvo, ali osjeća preko bočne linije. Som ima, brkove ima. Reci mi, možeš li sad da živiš od toga još? Pa od toga živim. Od toga živiš? Od toga živim. Od toga živim, ja sam nekom tu kolegi bio žirant i taj me zeznu i tako reći ne primam platu. Može da se živi, ko god kaže da ne može se zaradi, ovdje može se zaradi. Može, samo ko hoće da radi. Znači, hoćeš da radiš ili nećeš da radiš. Ja sam sam sebi PR i menadžer i konstruktor i svašta, razumiješ? Ja i danas imam te neke šablone nacrtane, na primjer meni u toku smene padne nešto na pamet, ja uzmem to nacrtam, odmah zabeležim i dođem sljedeći dan, znači danas sam uradio partij, neke ribice pokazat ću ti koje su, a svaka je unikatna. Da na seriju što izbacim, to je kraj, više ne mogu da ponovim. Znaš, kad me neko zove, uradio si mi tad to i to, opet, neko, brate, šanse, možda približno telo može da bude vibracija, može 100%, ali to neko farbanje, to nema... Pa bilo bi lepo da se te mašine nabave i da se to krene, da bude i manja cena, da bude pristupačija ljudima. Znaš kako, moja jedna varalica ide od 15 evra do 55 evra išla, kretalo se. Dosta ljudi dođe pa nema pare, dosta ljudi ja i poklonim varalicu. Znaš, ne znači mi ništa, 1, 2, 3. Jer ja kad god radim, na primjer, 10 komada, uvek uradim 13 komada. I uvek imam u luftu 1, 2 do 3 varalice.
ili častim tog tamo što je kupio ili nekog staru mušteru ili nekog tipa koji nema pare. Obično te neki klinci to oko 17-18 godina. Koji se zanimaju za ribu? Koji se zanimaju, pa bolje da se skloni sa ulice nego... A ima mlađi ovako što kreću te... Pa ima ribolovac, ali niko zainteresovan nema da to ozbiljno shvati taj ručni rad. Svi rade kao ručni rad, a u stvari svi imaju te neke kopirke, štampače, mašine za sečenje žice, znači to više nije ručni rad. Ja sam mislio da uzmem godinu dana ne plaćam, da vidim to kako ide, šta ide. Ako je to sve kako oni kažu, onda vjerovatno bi prekid službe uradio i prešao gore da radi, da živi. Teško se odlučiti taj korak. Ma nije se teško odlučiti, ma nije, šta je teško. Do duše i Finska je hladna koji Sjenica, tako... Na dobro se lako naučiti, nego sam ja malo tu istračio i sam, sa cenom. Oni su svi odmah pristali na moju cenu. Međutim, posle ja s takim drugarom pričam. Kaže, pa pogrešio se, prvo si trebao da oni ponude tebi taj deo posla. Međutim, ja sam se uzbudio, znaš ti kad je meni došlo 10 mailova odjednom, prvo nisam mogao da verujem da sam ja uopšte u tim vodama. Znaš kako, i jeste lako da se odlučiš i nije lako da se odlučiš. Prvo tu si vek proveo sa društvom, sa prijateljima, sad treba ti ponovo da stvaraš oko sebe krug ljudi i znaš kako, ja sam iz Kamenice pa došao ovde, bio pripravnik, pa opet stvaraš nešto, pa odeš u tu pa opet stvaraš nešto, pa dođeš ovde i opet stvaraš nešto i nije to to. Ja planiram ako Bog da i proširim možda, ja radim ovde ko u Finsku, sam i jedan. S tim što sam ja ovde sam svoj gazda. Ima te 3-4 neke mašine koje su malo su skuplje, ja sad nisam u stanju to da kupim i kažem ti to kad bude moglo, neće ta varalica više da bude 15-20 eura, to će da bude 5-6 eura, ali će da zadrži na kvalitetu, isto. A ako bi se javio neko, na primjer, da se udruži, da ti pomogne vezano za kupovinu tih mašina, mislim, ja sad pričam kao gledalac koji bi gledao, koji bi čuo, koji bi eventualno rekao ja imam financijska sredstva, on ima tržište i znanje i može, sve može. Ja pričam zbog gledalaca koji će to eventualno sutra. Pa sve može to da se završi, ja kažem, meni ne treba keš para, znači ja ću mu kaže kupi to i jedan određeni period ćemo možda biti ortaci, možda nećemo. Može se desiti za godinu dana da ja to sve isplatim. Da. Znaš, imao sam prošle godine ponudu od nekog tipa iz Novog Sada, ali samo za jednu mašinu, koji je čitao taj neki članak iz politike i javi se taj, on je švedski ili kanadski penzioner. Sad sam zaboravio. Međutim, jedna lasta ne čini proleće, meni ta jedna mašina ništa ne znači. A, jesi sabrao prilike koliko ti financijskih? Pa to nisam, ali za neke te polovne mašine oko 20.000 eura. Možda 25.000. Jel mogu te mašine da se kupuju u Srbiji? Mogu. Imaju ljudi koji rade sve. Naprimjer, Čačak je izuzetno jak grad. Tu su sve i jaki inženjeri i jaki stručnjaci. Ima Trstenik isto dole, isto ljudi rade te mašine. S tim što bi najbolje bilo se kupi originalna mašina. Znaš, nego da neko buđi, da neko to, mada rade i oni ozbiljno, znači to je bez... Ali dobro, to moraš biti ljubitelja ribolova, mislim. Znaš kako, to su ljudi koji rade te mašine i verovatno da izvoze oni za inostranstvo ili, nemam pojma, možda ne rade taj deo posla, ta mašina može da radi deo na vozilu. Kopir, to je ta CNC mašina. I koja je sad ušteda u odnosu vremenski, znam da jeste? Pa s tim što ću ja danas da radim 10 ribica, da bi doveo do sutrašnje faze neke farbanje i sa tom mašinom koju bi ja danas izbacio 500 do 1000 komada dnevno. Ali farbanje opet mora ručno, ili? Pa ne mora ručno, imaju ti neki 3D štampači, sad ubaci se kao klasičnu vremenu i dugme, skineš sliku sa interneta, hoćeš skobalja, hoćeš onoga, znači dekor bilo koje ribe, prebaciš na drvo, tako ljudi rade. Kako to može? A rade ljudi, imaju, pa baš ta Rapala, te ozbiljne firme koji su, zamisli da oni rade to ručno da farbaju, da Bog se čuva.
Primjer, ide slaj, red laka, red boje, red laka, red boje. I dođe se do tog nekog proizvoda. Pa dobro. Znaš. Ali tu je onda i dizajn. A oni su skratili proces. Štampač odštampa to što treba, ide u zaštitni lak i to je sva priča. I tu je kraj. I znaš kako, ne ide žica kroz cijelo telo. Vidiš ovo varalica, ona je stara, pa šta znam, 14-15 godina. Nema šta nije lovila. Zaštita i dalje stoji. A evo je nova varalica. A ti imaš Defensi, ta se vidi defensi. To je tad, tek kad sam počeo da radim airbrushom, pa ne možeš da provališ tehniku, pa gustinu boje, pa kako, pa šta. Da vidim kako je. Ja ću ubasti na... Pazi. I ona verno imitira ribicu u begu. Je svaka potpisana, jeste? Svaka. Ovo je, na primjer, kalifornijska pastrka, imitacija kalifornijske pastrke. Dubokoronac, posjeduje zvečku. I sad uporedi varalice koja je stara 96. 7. je napravljena. To je ta tvoja glavna, prva? Pa među tim prvim što su. I uporedi sad ovu. Pa dobro, usavršava se čovjek. Pa dok je živ. Čovjek i uči i usavršava se. I radi non stop na tom usavršavanju oko lakova, oko boje, oko... Ima tu svašta nešto. Ima ovako dekor pastrunke. Samo, daj mi ovdje da vidim samo nešto. Znači tu je potpis ovdje. Da. I na svakoj piše da je ručno rađeno na engleskom i leonikat varalice. Kao što jeste. Pa jeste. I znači, handmade. I znači nema šanse da ponoviš isti dizajn. Nema. Sad se ja to treba da pitam. Evo oni su slični ovako. Dosta su slični. Jesu oblikom. S tim što je ova malo deblja, ova je malo duža. Znači ne može tu sve u bobu da se pogodi. Drugi je kljun, ona radi samo s ovim kljunom, ova može da radi sa bilo kojim drugim kljunom. Eto, to je razlika. Ima ovako. Ta velika. Ovaj je ostavio četke, dobar sam. 61 kilo izvadio ovaj. Taj? Ovaj. Ti? To kod nas ovdje. Evo mu i zubi. Pa zar ima kod nas toliko? Kako nema, ima i... Zamisli koliko je to kad ja ne mogu da ga pomerim. Evo i ovdje tragovi zuba. Dosta, vidiš. S tim što ja uvijek to repariram iznova. Evo ovdje se tačno vidi. Znači na svakoj piše da je ručni rad. Jeste, ručni rad. Evo i ova je stara varalica isto. Ali lovi efikasno. I ona je baš dosta stara. Nju mi je rasturio bio som, nisam ga ni vidio koliki je, pa sam je samo na brzinu zaštitio i da lovi još malo, pa ćemo i poslije prepraviti. Dobro. A pod kojim imenom mogu da te nađu ljudi na Limundu? Na Limundu ne mogu da me nađu, mogu na Facebook profilu i na Instagramu Wobbler Zeka. Kako? Wobbler Zeka. Wobbler Zeka, napisat ćemo i to. Čisto da ljudi mogu da te nađu. Imao sam ja ranije i web shop, međutim to mi je već velika i obaveza. Znaš kako kad ljudi... Čekaj, na Limundu više ne prodaješ? Ne, ima jedno 10 godina, uopšte ne radim na Limundu. Imam taj neki krug svojih mušterija, koji tipa Zlatko ima sad druga tamo jeste i to se čuje tako i onda znaš, zaprate me ljudi preko stranice i vidim sad masovno prate me preko Instagrama. Znaš, pre neki dan sam otvorio, već imam 120 i neki. Sad ću ja da te zapratim isto. Da. Sad ćemo da te zapratimo isto, da te nađemo tamo. S tim sad što radi, na primjer, nekom Nemcu, on mi je rekao da ne objavljuju, samo iz jedne serije mogu da objavim jednu sliku. To ti je najbolje jer će da ti kradu dizajn. Da.
Ma mogu da kradu dizajn, ne mogu ruku. I to je, ali... Da pokažemo Wobbler Zeka. Instagram. Tako. Ima i svoj logo, zaštitni znak, ima ambalažu, ima... Ozbiljna firma, bre. Odlično. Znaš kako, ja kad uđem i zakucam se dole, ja nekad znam 13-14 sati da provedem. Znaš kako, opet su to isparenja, hemije, tu, to su acetonske baze, to... Znaš ti kad kreneš bez ikakvog znanja o tim bazama nekim, o nitro, Ljubav. I ti to sve savladaš sam. Nema niko da ti kaže, da ti pomogne, da koga god pitaš, on ti kaže nešto kontra. Znaš, a sad svi zovu mene da pitaju mene. I ja mu kažem, brate, to je, uzmeš to telefonom, mu prenese, nema šta da krijem. Znači, ja ću sve da ti pokažem šta treba, ali nemaš ti viziju, nemaš ruku, nemaš... Slažem se. Sad ćeš vidjeti, na primjer, neke varalice dole, jednu sam tu uradio, znači tako me ponelo i ja sam i uradio tapi, to je taj neki prirodni dekor. Više mi leže ti je prirodni dekori nego ti je neke šljaštave boje. Ovo, žuta, zelena. A šta riba više voli? Mislim, verovatno zavisi... Ništa, vibracija samo. Sve jedno od boje. Da li je ostalo je sve ljudsko, ili... ma to veze nema. Ja, na primjer, preferiram te prirodne dekore. Neko hoće fluo žute, neko fluo zelene, neko hoće grgeč taj boju neku. Sve zavisi, ko za sve u životu treba ti tog nekog šmeka, šta ćeš ti, kad ti moraš da proceniš čovjeka da vidiš šta on uopšte želi, ima neko te zone, nema pojma šta će. A hoće nešto. Znači, čuva. Sad, da ne ofiram čovjeka koji je... Nemoj. Da mu napišem laki. Ali ja ispod te moje prve zaštite uvijek stavim moj potpis. Pa onda ide druga ruka zaštite, pa treća, pa onda ide farbanje. I tako dođu u rašku te moje varalice. I kolega, jedan žandar koji je, on prepozna moj rad. Znači, moj rad je upečatljiv, vidi se i ti neki oblici koji su... I prepozna da je moj rad. I zove me taj neki iz Raški, ja mu kažem, brate, uzmi aceton ili na sredinu, ako ti nije žao ribicu, koliko si platio, to je kukulele bilo para. I ovdje izađe moje ime, moje varalice. Znači ti si sakrio dobro, potpis. Znači ipak je i bilo zloupotreba. Toga će uvijek biti. Pa to će uvijek da biti. Svi svakog kopiraju, ja uvijek gledam da držim taj neki svoj fazon da furam. To što sam smislim, ja to nacrtam, uradim. Znaš kako, ili imaš ili nemaš to. Ja sam u Kamenicu bio u tu neku sekciju modelarsku, još tad sam to provalio, ali to je kratko bilo, možda 2-3 mjeseca. Dok si bio na školi? U 4 godine u školi, da. Ali sam kratko bio u toj sekciji. Vuklo me nešto drugo, da bi posle toga, znači posle nekih 3-4 godine ja krenuo malo po malo. I evo da guru u sami vrh. Znači to je radionica. To je, još nije ona kako to treba da bude. To je još u povoju razvoju. A ovi se suše? Ti su suvi. Ti su suvi. Ali ima još jedna ruka laka, evo ga ovdje koji sam tek napravio. Znači vidiš ti koliko to... Kako sam praviš? Sam sve radim. Lak praviš sam? Sam pravim lakove, zaštite, boje. Da li to može da se vidi koja je to gustina? Vidi se, naravno da se vidi. Znači to je još neki sat vremena, vidiš? Da. Treba da se cedi i kad ovim ih urizu, znači to je gustina meda. Sad ću vidiš, malo jak miris. Da. Vidiš, izbiju baloni odnosno. I oni kad izbiju baloni? To je kraj. To je kraj. Evo lepak, na primjer, sam isto pravi. Za usadnju kljunova. Kako to? Vidiš ti kad ga pipneš, on ne lepi ništa. Ali kad uzmem kljun, evo ovaj stari. Kad uzmem kljun ovako, postavim tu. I tu nema više mrdanja? Nema, on će da radi sad neki 2-3 minute i to je kraj. I nema više skidanja? Nema više skidanja. Ne znam da ti nađem jednu ribicu, najmanju na svetu. Vidi to kolicno, to ste isto vi napravili?
Hit. Kako tako malo? Čekaj. Vidi ti kolictove to. Evo ovdje sam pripremio još neki. Hit. Koliko je sitno nisam mogao da se potpišem. A čekaj, i ovdje ih vešaš i sušiš sve. Sve vešam, sušim, ovo na primjer pripremam za Rusiju da ide. I ovaj deo tu. Ovaj deo kako šalješ ovdje. Poštom sve? Sve poštom. Ovaj deo tu. Ovo je izbušeno, to nećemo da pokažemo. Gdje se buši, šta se buši. Ništa. Ovako. Ovo je samba. Ima ovako. Isto. Znači to mora si šmirgla da dođe do perfekcije. Da bude kao ovo. Jeste. Evo, vidiš. Isto son njegovih čeljusti deo. Razbucao mi varalicu, ali to vjerovatno je Bog zna koliki. Ali nisi gupica? Pa nisam, ode, imate jake četke i kad uzmem tim četkama to je nevjerovatno. Kao beton. Super. Ova ima i obroj. Super. I znači tu sediš? Tu sedim, tu radim. Ode. Sve iz ruke radim, brate. Sad ću da vidiš. Sve ručni rad. Sedi slobodno. Neću, hoću da zbog snimka. Znači sve obeležim ovako. Znam tačno gdje ide, šta ide. Treba ruka da je smirena. Glava da je mirna. Ne može ono iznervirati se kao ja idem da se smirim sad. Znači iz ruke, vidiš. Da. Ja regulaniram ovo čini mi se. Sad se ovom ručilicom, znači, vršim rasecanje. Vidiš samba koji specifičan miris ima kad je rasec. Da. Osjećaš? To ćemo odokatino, a ovo ostaje, za mene ostalo. Tajna, ako. I evo, eto tako. Nemoj da nam otkrivaš tajne. Pa mogu da ti otkrijem tajne, ali... Nemoj. A reci mi ove gumice isto sam praviš ili... Koje? Pa ovo sad što si zalepio na kljunove. Kljunove ručno radim, radio mi neki tip iz Čačka, međutim tu smo se malo... Sporečkali, malo je tu ljubomora više bila s njegove strane i ja to radim ručno. Sad ima neki tip u Kraljevo radi. I to možeš sam u suštini da kreneš? Pa znaš kako, ja sad ti neki 13-14 godina sam to sve radio. Međutim sad mi je lakše da platim. Pa da. Hoću taj model i dođe ovako, međutim šta se desi? Ne znam i ono, vidite šta bude i kako bude. Znači ima mašinu čovjek ali nema glavu. Sa gorema mi je kljunove, znači ovo mogu da bacim. Stvarno? Pa bacim iz žuto. A ne sme da bude žuto? Ne sme da bude žuto. Znači kad ga radiš, radi ga da bude dobro. Žica prozonska, jača. Evo što ne radim ja od balse. Što izbjegavam da radim balsu. Pucaju. To je, uvija se, znači na sve... Da, čuje se. Da. Pa još gore. I zamisli ti prodaš nekom gotov proizvod, udari mu riba neka malo veća. Precvika i... Znači samo koje drvo... Pa preferiram tu sambu, lipu i tvrdo presovanu balsu. Sad tražim tu tvrdo presovanu balsu, da li imam ovdje negdje parče. I gdje nabavljaš tu sirovu to drvo? Pa ima to sve da se kupi. Ima modeli raznih, prečnika raznih tih nekih. Vidiš, ovo drvo sam ostavio kao škart, to ne može da ide. Ono nema čvor, nema ništa, ali ima ovdje puklo je. To je to. Oči sam nekad sam pravio, sad ima to sve dostupno da se kupi, tipa ovih. Kako oči? Ovako. Pa oči za ribicu. To sam ranije sve sam pravio. To
sad ima da se kupi. Znači... Hvala Bogu pa nam Bog dao Kineze, brate. Jel? Dobro je, dobro je. Znači to ode za Rusiju. Ovo ide za Rusiju, ovo je za trolling, vidiš, sve za inostranstvo. Potpisuješ? Srbija. Čekaj da to vidimo. Aha. Gdje piše handmade, eto ga tamo. Eto. 100%. Da, super. Odlično. I to su neki modeli koji ja ne mogu da ponovim više. Da. Isto priroda koristi unikatna varalica. Sad je malo i loša svetlost, ima i leđa se vide krljuštali. Da. Ima zvečku. I to za sve to čuje riba, osjeti u vodi? Sve se osjeti, pa zvuk koliko beše 10 puta se jače čuje u vodi nego u vodi. A ove starije čerke imaju interesovanje? Pa ova treća ima interesovanja, a ove ostale kad treba plata da se primio. Kako misliš nije radila? Radila je dok nije uhvatila jednog soma. Međutim, on je vjerovatno unutra nešto potrgao, ja sam je otvorio, odradio je ponovo i sad ću da je probam sutra, bude radila, bude, ne bude, znači klešta, seče se i baca se. Znači nije ni za mene, ni za prodaju. I kako znaš da radi? Na osnovu, posle koliko vremena u suštini, mislim, kako to radi? Pa znam, vidi se, mora da ide pravolinijski, mora, sad ću da vidim da nema snimak, da vidiš rad. A trebalo bi da ima negde varalica kako radi. Ako ne budem ja to izbrisao. Da vidimo. Evo. Na minimalno povlačenje. Da li vidiš? Vidim. Znači svaka se testira u prirodnim uslovima pa... Da, vidim. Ide na dalju konzumaciju kod krajnjeg korisnika. Da. A imalo je negde ovde varalice iz čamca u pokretu na trolling, to je najteža metoda, ali nema, evo na primjer snimak iz Španije. Sa tvojom varalicom? Jeste. Kaži nešto Dejo majster, kako to izgleda Dejo majster? Imam ja tu masu snimaka, dobijem fotografija, šta ja znam, s tim što ja to ne objavljam, redko kad. Pa trebaš da počneš to da radiš? Evo ovde pastranka isto na moju varalicu. Evo ga bubler, zeka. Opa. Ošla. Evo je. To isto jedna mala ribica. Voda. Nema greške. Radi. Znači radi. To je to. Radi. Evo ga jedan ovde. Ljudi, slomče je uvaćeno. Plen, nema veze, kogod daje, dobar je. Isto na moju varalicu. Joj, muki, care. Evo mu ljudi od muke. Ljubio me posle. Klenče, evo ga. A da jo, klenče, klenturina. Klenturina. Opa. Pogledaj. Zeka majster, da se to... Zeka. To je to, majster. To je to, majster. Bravo, svaka čast. Svaka čast. Ovaj čovjek Albanac kaže, moj brat Srb. Zeka, hvala ti. Stani, mogli smo još malo nešto... Ne, hvala ti za ovo, za snimanje. Hvala tebi.